Tokom kameramodnog magazina možete da vidite kako smo moja urednica i ja Ljilja napravili jedan kratak mali photo session. Pored mene je Rale Radović, fotograf. Ćao Rale. Pozdrav tebi, pozdrav svima. Rale, eto imao si priliku da Ljilja i mene fotografišeš. Smatraš li da smo mi dobri manekeni? Pa odlično ste se snašli. Bilo je onako zanimljivo. Ne bih baš išla u priču neke modne, više malo komercijalno, ali onako, ok ste bili skroz. E pa hajde sada da stavimo akcenat na tu neku modnu fotografiju. Dobro. Tome želim i da posvetim prilog. Doneo sam jedan video koji sada možete da pogledate. U njemu vidite ceo proces nastanka modne fotografije od fittinga, spremanja selekcije modela, nameštanja rasvete, koncepta. Generalno velik broj ljudi uvek prisuta na snimanjima modnih projekata, od modnih urednika, stilista, šminkera, frizera. Svaki segment je tu bitan kako bi negde upotpunio celu tu priču i dao ljudima u suštini taj negde glamurozan osjećaj da prosto mogu da vide kako izgleda ono što žele da kupe, jer samim tim negde predstavljamo nečiji brand i u smislu toga vrlo je bitna estetika koja to sve prati. Tako da onda ogroman broj ljudi koji je zadužen za celu tu priču negde onako svaki detalj proprati u momentu fotografisanja, naravno kad vidimo da je model spreman, da je poza odlična, ja uglavnom negde kažem zadrži, ok, nam i nastaje priča. Recimo, tu smo mi jako dobri što ih nekako onako usmeravamo, stani ovako, pogledaj ovde, uradi to, iz njih izvlačimo tu neku priču koja realizuje u stvari ceo taj projekat i izgleda onako kako klijent želi. A vremenski, koliko to vremena zahteva jedna prava baš fashion fotografija? Pa zahteva recimo sam proces od tog nekog starta, od cele te kreative, pa do samog finiša nakon retuširanja, obrade, fotografija, grafičkog dizajna, može da prođe otprilike negde od nedelju dve dana sigurno onako da se zahtevno odradi. Ceo proces može da traje mnogo duže u samoj pripremi, dok se selektuju modeli, bude casting, probe, fittingsi, koncept dok se osmisli, tako da onako za jednu dobru priču stvarno je zahtevno. Photoshop generalno u suštini tu je da negde pokrije sve nedostatke koje ne možeš u određenom momentu da rešiš i da predstaviš tu fotografiju onako kako bi trebalo. E sad neki su malo to zloupotrebili, pa malo prže više sa retušom i peglanjem, dok sa druge strane opet ono neko ko to radi umereno i stvarno na pravi način, izgleda može da postigne rezultate kakve možemo da vidimo u svim magazinima, jer generalno sve fotografije su prošle proces obrade, većinom niko ne koristi neke sirove fotografije koje bi prikazao, jer svi želimo, jel tako, da budemo deo nekog novog sveta, otprilike, onako da to sve izgleda glamurozno, lepo, efektno i onda potrebno je da se odradi. Ali ako stvarno imamo budžetom pokriveno, tako da možemo da uzmemo neke dobre modele, onda sam proces photoshopiranja u suštini ne zahteva neku preveliku muku, jel tako da kažem, nego predstavlja neko zadovoljstvo, praviš neku magiju tu, tako da ispadne uvijek super. Hvala ti, Rade. Hvala. Don't get mad.